지금 나 듣고 싶어. Ja može li ključ od Slavkinih spodnjih vrata do ključa ova? Ne piše Vilka na njemu. Ne. Sovom bor. Ne piše, ne može. Ništa, morat ću preko WC. Ne, ne možeš, Drago, slušaj, što bi ćeš, pa ćeš mene ubiti. Samo snim. Slušaj, Drago, slušaj ovo. A da nađeš oci gdje neki da... molim te, nemoj. Imajte moju pogibiju. Drago, Drago. Bože, Bože. Dragane, Dragane Marinkoviću, slušaj me. Slomit ćeš se bez veze. Jo, Bože moj, sad ću da nađu... Neće moći to, Drago. Pašće vamo, pašće vamo. Gdje va? A ti se pustiš dole, jel? Drago, Drago. Jesi siguran da će da drži to tu? Ja, Bože. Nisam siguran. Sačekaj, sačekaj, Drago. Znaš šta, pazi, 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 pazi. A šta radiš s tim tu sad? Prebacuj na drugu stranu. Drugu stranu. Znači kada ja priđem tu da ti pridržim to, Drago, da... Ovo nemojte decu da radite. Eto. Bravo! Ja imam pravo! Ovo što si ti radio je bravo kočka mi bila. Ja sam od uvijek imao kockarske sklonosti. Living on the edge, što bi rekao Iggy Pop. Ali mogu si da pogineš, bre, ne možeš da ti beži. Jedna budala, manje više, koga je briga. Dami se vuk, kaj pokačić, kukitar. Te polapuje, Drago, te polapuje, Drago, te polapuje. Sunce mi je išlo pravo oči. Sam morao da žmurim. We'll be right back.
Ali zato mogu da uradim magiju huljgin. Pobedio sam. Minus 1800. I nisi baš neke posljedne ljepi jasno. Pobedio si. Pobedio si neupisanu akademiju. E, dole od čast ovom, daj mi to još pisao. Ja sam upisan. I pobedio sam te to dva. Pa šta, ti si upisan? E, mi igramo meč. Da si mogao da pobediš zlo u sebi i svoj pohlepu. Mi igramo meč, Duel. Znao bi da ti je s teba najbolji prijatelj. Da puno možeš da naučiš od njega. Dragane. Ja radim na baterije. Kako? Pa... Na ovo. A umeš li ovo? Ne tako lako. A ovo? Ne znaš ni to. Pa šta da znam? Umeš ovo? To umeš? A ovo? Mjau! Umem. Mjau! A. Sviraju na žutu kuću, što si svirao juče? Pa, ne znam. Kako ne znaš, ono što si svirao ovako? Znaš to? Da. Odlično. A znaš ovo, da ti pokažem ovo, sedi na drugu stolicu, da vidiš. Ovu pesmicu nisi čuo nikad. Da vidimo, da li ćeš moći ti da je sviraš. Mogu ja i odavde. No.
ćao. Ćao, kaće. Šta se radi? Pa ništa, donesi ti kucu. Joj, što je slatka kuca. Nije ti rekao, sam se predomislila. Ha? Predomislila se? Aha. Što? Pa vidjeli smo jedno isto ovako kučence, pa smo uzeli. Od nekog drugara. Nuklearna vrata i to. Ja se za mnogo plašim. Ja se više ne bojim tog smaka sveta, stvarno. Ja ću se prekrestiti. Da se smiješ, ovo da se ozbiljne stvari čovječ. Ja ću se prekrestiti. Još ispitan, ali otvorenih očiju i čista srca. Halo? Halo? Htio se moliti Bogu, da je Bog začuo.